Upravo ovo moje navođenje kaže da 20 godina pored pravnih izazova koji su nas čekali, to je davno 17. novembra, očigledno na današnji dan imamo i neke druge izazove koji su vezani pre svega za zdravlje ljudi, za život ljudi i to je sve ono što je jedan odgovoran tužilac treba da ima u vidu. Ciljevi koji smo pre 20 godina zacrtali, čini mi se da smo sada na dobrom putu da neke od tih ciljeva ostvarimo. U ostalom, naslov konferencije upravo i kazuje to da idemo u susret izmenama Ustava. Svih ovih 20 godina mi smo se borili za institucionalni okvir, za poboljšanje institucionalnog okvira za koji smo svesni da, pravo da vam kažem, poslednjih 5 decenija, odnosno drugog svetskog rata, nije odgovarajući kad su u pitanju tužioci i položaj tužilaca.